Neki ljudi bez istine ne mogu da nastave svoje živote. Ja mislim da je to ispravno i zato smo mi ovde. Meni je važno da znam da li je to moje dete. I da ga lepo čuvam, da ga vaspitam, da ga hranim, da ga... Kao svaki otac ko voli svoje dete. Hoću samo da znam istinu. Ovog čoveka već dugo muči jedna sumnja. Njegova žena Valentina nekoliko godina čuvala je tajnu da je jedan mladić pokušao da je obljubi. Taj čovjek je došao kod mene i rekao mi je da je moja supruga Valentina, kad je bio tamo kod njih u Borči, rekla mu je da nosi njegovo dete. I sad me tu mi nije jasno. Kako može da bude to tako? Da li je on to rekao namerno, koliko da se ja rastvorim sa njom, ili je istina rekao, nemam pojma. I radi toga ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam ja čuo tu priču, ja sam joj rekao, Valentina, reci mi o čemu se radi, reci mi istinu, ja ću da ti oprostim. Reci mi istinu. Ako je njegovo dete, ja sa tim ne mogu da živim. Ne. Znači, nemam poverenje u nju kako sam čuo to. Ali, ako bude moje dete, znači nije problem. Živjet ćemo isto zajedno kao što smo živjeli do sad. Ako bude slučajno njegovo dete, ona sa mnom da živi ne može. Ja sam 20 godina stariji od nje. Znači, ja sam je prihvatio sa 4 dece njeni. Ja da nisam je volio, ja ne bi je prihvatio. Ali ovo što se desilo ovako, da li je to istina sad ili nije? Nemam pojma. To će kraj da kaže. Emisija DNK. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Džema. Nataša. Otkud to da dođemo ovde u bolnicu? Zato što je ovaj mali naš, evo, juče se razboleo, ne znam od čega, verovatno ima epinapade, a ovaj treba danas da vode za Beograd, tako da smo ujutro došli tu i ostali tako ovde, da vidimo o čemu se radi i čekali smo vas. Mi smo se bili dogovorili da dođemo kod vas kući. Jeste, ali evo vidiš, radi tog maloga smo došli ovde, da ne bi bili tu, da ne bi oni odveli dete bez nas u Beogradu. Oni su rekli da će da ga odvede u kod vas. Pa je s njim sve u redu? Pa nije. Ne znam, vidjet ćemo sad, treba da ga odnesu tamo na to snimanje rezonansa. Magnetna rezonanca. Magnetna rezonanca. I sad radi toga smo se tu našli, da ne bi se vratili sad kući i opet ovamo. Ja A hoće nama dozvoliti da uđemo u bolnicu? Da, ja sam dobio odobrenje od gospodina direktora i oni nam dali odobrenje da možete gore da uzmete blic od njega. Evo, to je to odobrenje. Znači, a kako ste uspjeli to da dobijete? Tako što sam ja bivši donator bolnice, bio pre jedno 7-8 godina. Stvarno? Možda i više. Pa svakam čast, a kako ste to donirali? Šta pa donirao sam neke ortopedska kolica, pidžame i tako. Pa ovaj vaš suprug je neki humanitarni radnik. Jeste. Jel dobar ovako inače? Ma dobar je on sve. Pa što je on da nas zvao? Pa, zvao zato što je tako ispala ta priča. Kako ispala? Ja želim on što je vas zvao, samo malo sam se iznemiravala što je mali boli, sam ništa više. Mene boli to zato što on to dete ne može da poštuje i ne može da se opusti sa to dete, ja sam njega osjetila. Sam toliko osjetljiva da ja više plaćam nego svega. Jer sve misli da to nije njegovo. Pa, ali to njegovo čije je? E sad, ja znam da je od mog čoveka normalno, jel, potkušati i imati odnose. Napraviti dete treba dosta, jer ja sam inače majka od 8 djece. I pa treba vremena da napraviš dete sa nekim. Da. Ali pošto on je čuo tu priču, pošto... A koju toga... priču? Čekajte, ništa ne razumem. Izvinite, sad sam vas prekinula. Vas da pitam. Ja sad ne mogu ovo da povežem. Zašto, zbog čega, šta vi sumnjate i zašto ste vi nazvali? Evo ovako. Ja sam bio kod sestre u Kosovsku Kamenicu. Dobro. Bio sam goste, pošto nisam išao 3-4 godine. Išao sam kod sestre i bio sam tamo jedno 50 dana. 50 dana bilo, da.
I ovaj, kad sam se ja vratio, ona je bila sa svojim ocem kod prijatelja tamo u Kostolac. I desilo se to posle neizvesno vreme. Koje to se desilo? Evo sad ću da vam objasnim. Da, dobro, dobro. Ovi, ja, posle jedno godinu dana, ja sedim kući, došao taj njen od brata Šurak i kaže, kao traži mog Šurak. I on meni priča, Džemajele, znaš šta, kaže, ja moram da ti kažem nešto. Bolje od mene da čuješ, nego, kaže, od drugog. Ja sad ne znam o čemu se radi. On mi kaže, znaš šta, tvoja žena je bila kod mene, dok si ti bio, kaže, tamo, bila je kod mene, sama. Ja sam, kaže, spavao s njome, nedelju dana. Posle, kaže, bila je još nedelju dana, ali, kaže, tako da sam ja s njome u kontaktu. Ja sad ne mogu da verujem. Ja zovem nju i ona meni kaže, nije to tačno, tako. Kaže da je ona bila sa njenim ocem kod njega da vidi brata, pošto njen brat je bio zajedno se stanovao tamo u Kostolac. I on kaže, napio se, ušao mi u sobu, kaže, i teo da me siluje. Neće pod kušo, uspe da me udari, nema šta, normalno treba se priča. Ja sam, kad je on došao, ja sam imala, za to može da mi veruje, zato što imam odnos. A pre toga, pre 15 godine, oni su mene hteli da prose da ja budem tu. Majka me nije htela dati, tata da, ali majka ne. Ja sam napustila Srbiju zbog toga, išla sam za Crnu Goru. Znači, nisam htela da čujem zbog toga. On se mene nikad i nije sviđao. Taj? Mu taj mladost, taj. To je jedan šuntav. Sjeli smo i više meni se dremalo, držim dete, znači dojno. I kad meni otac kaže, pa ide mala, kaže, kod dete, tamo postaje dete, kaže, legne malo, pa ćemo da idemo kući. I ja otišli, pustim im dvoje popiju. I da li je bilo pola, pet, da li četiri nešto. Počeo da svane. I ja sam dremala tako u fotelji i pustim dete tako pored deca od mog brata. Zaspio. I on ušao unutra i krenuo na mene da me poljubi. I ja sam ga gurnula i samo sam mu rekla kako mu nije sramota. I sad kako mu nije sramota da to, on potkuša mene da kvari brak, ali ne može da uspe. I ide na sve samo da zna istinu on. Inače što drugi priče posto mene uopšte ne zanima. I potkuša da me poljubi, ja sam mu rekla kako ti nije sramota. Da ti mene poljubiš, da hoćeš nešto sa mnom da imaš, a imaš toliko unučelji da to misliš. Priča je bila konfuzna i nije bilo prijatno da se vodi jedan takav razgovor u krugu bolnice. Voditeljka je imala predlog. Predložila bih da sad prekinemo na trenutak ovde priču i da odemo kod malog da mu uzmemo bris, jer on ipak možda ode i za Beograd i vidim da je tu jako ozbiljna situacija, pa da mi to obavimo, ono zbog čega smo došli, pa da priču nastavimo kasnije. Može? Nema problem. Aj, hoćete vi da idete samo sa mnom? Vi da nas čekate ili ćete vi s nama? Ne, mora biti. Ajde. Vi me vodite, znate gde je to. Znamo gde. Imali su odobrenje da od deteta uzmu bris, tako da su se i uputili ka dečijem odelenju. Nešto se neobično dešavalo. Strpljivo su čekali da im se neko obrati. Aha, ali dite otišlo za Belo? Kad još? Pa onda ko nam nije rekao, još je tražila sprej od mene za jezik. Samo trenutno pozdajem način. A rekao mi je možda će, kaže, da budu u redu, će izađe na tri dana kući. Nikela, ne bi nam je pritisno go. Ti su dobro. Rekao mi postoje mogućnost da sad mu radimo još jedan ultrazvuk, glava pa da izađe kući dok mu sredi zdravstvo na pežicu. I uzelo mi broj telefona. On ne može bez vas da ide. I treba te stvari da mu se... Dobre, sad. Kudu je to ulovlje?
A nisu me ni zvali. Dobre, sad. Sigurno možda kad smo bili dole, kad smo vidjeli ti su šta ti. Oni nosili se ona mala kola, tete. I kad smo išli u parkići. Vrlo. Jel, smo stojili, tu nije bilo nijedna kola. Bila sam gore, donela sam u Pampers kad ste stigali. I krem. I tu mi je rekao, kaže, uradimo, da doručkujemo, uradimo trenut, kaže, pa će da krem. Ne, je rekao mi oko 11, gole 12, da će da nazove, da mi kaže da ide za Beograd, da može da je u dobro bezpečnice. Nisu znali gde je dete. Ono što je bilo važno je da su sva odobrenja za uzimanje brisa imali. Ali najvažnije od svega je bilo zdravlje deteta. Zvon me reče da će on možda i nas ostaviti. Da, da. Pa nismo znali kad. Dete su zbog zdravstvenog stanja hitno prebacili u Tiršovu u Beograd. Nisu imali vremena ni dvesta roditelje. Valentina je bila očajna i isto tako ljuta na supruga koji je sumnjao da je dete njegovo. A što se plaća Valentina? Znači što nije znao. To nešto je ostatno. Tebe ne zanima njegovo zdravlje, tebe zanima ovo čerkosko da mi tvoje toliko bi dobro. Nakon nekoliko sati, ekipa DNK je nastavila snimanje. Sad smo došli i seli u ovaj lepi park, da na miru i u tišini pričamo dalje priču. Malog su odveli u Tiršovu jer tako je moralo da bude. To će da bude sve u redu. A sad, da vidim, nije mi bilo baš najjasnije. Ona je bila kod neke familije, da tako kažem. I nju je tu napao neki dalji rođak. Je li tako? Nije to rođak, to je prijatelj. Prijatelj. Ta. I ti, pošto tada nisi bio tu, sumnjaš da to dete je ne, od tog čoveka? Ja sam rekao malo pre. On je došao meni lično, rekao kući. Da nemoj on, da ti drugi kaže. Da, rekao mi je bolje kaže da ti ja kažem nego da čuješ od drugog. Ja sam kaže, došla je tvoja žena kod mene, bila je nedjelju dana, kao da je bila sa njime, pa opet drugi put još nedjelju dana. I kaže, kao da je bio kod njih, tamo kod njene mame i oca, i kao kobajagi ona je rekla da je nosim njegovo dete. Mhm. I kad mi je on to rekao, onda sam ja nju zvao, dobro, ona nije bila tu kod mame, je bila tamo u Beogradu, i ona mi tad ispriča da to nije tačno i da on je nju silovao. E sad, o čemu se radi? Da li on laž ili ona laž, to nemam pojma. Ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam čuo tu priču, da on je rekao, kobajagi, ona je njemu rekao da nosi njegovo dete, onda sam ja preduzeo mere i zvao sam vas da se utvrdi da vidimo to čije je to dete. A kad je vama on to rekao? Pa, to je rekao meni pre da se porodio. Jedno 2 mjeseca. Znači pre jedno pola godine? Pa ima to. Nema pola, ali ima jedno 5-6. Pa toliko. I ima toliko. Pola godine. Da. I 2 godine što se to desilo, sad možda zamišljaš koliko sam ja nosila nije, to dete. Nije, dve godine. Pa ti si to Georgina. Pre godinu dana je to bilo. Posle ona nije tela. Pre godinu dana, ja sam sa svojom sestrom pričala. Posle ona nije tela to da mi kaže, krila je od mene. Dobro. Već kad se to desilo, što ona nije otišla odmah u policiju da to prijavi. Pa zašto? Zato što me tvoj tast nije dao. Nego ne me je udarao, znaš ga kakav je. Zašto je krila? Ja sam samo izašla iz te sobe, uzela sam moje dete, izašla sam u dvorište, počela sam da ga lamim i da plaću.
koji sada. I komšije da me ne vidu, ja sam poslala čerku brata da zove oca tu sobu gdje su oni bili. On izašao i otišao na tu sobu gdje mi je otac bio. Počeo bio da drema matori kako bio pijan. I momentalno izašao moj otac bos na čarape za mnom, vuče me za kosu. I ja rekao, ti si mene ovdje doveo kod tvojih prijatelja da me napadaju i da je to tvoj lični dogovor. Ja se teko napiče dogovorio i sa njime da me uda. I on je dok je bio u zatvoru, opet mene potkušao da prode za pare. Ja ono čisto kažem, neka vidi ko hod hoće, meni je preča moja porodica. Preča moj brak i moja deca. Ja sam iskreno u duši. Ja jesnije imam 5 minuta, ali iskreno sam u duši. Nisam ga prevarila kad sam trebala, dok je bio po zatvorima, dok je... Čula sam dosta njegove priče, ne bih htjela u tome da pričam, gdje god ti krenula sad da ideš. Da. Znači, čula sam tu priču, živjeli smo, jeli smo, pili smo, znači sve okej bio. Aha, ti misliš da je otac po dogovoru tebe doveo kod tih prijatelja? Ne, ne po dogovoru, nego ja sam mislila da je dogovor njegov, pošto je tako. I on je bio, samo trenutak, on je kao ono što kaže, on je bio pijan, nije čovjek vidio ništa. Da. Ja kad sam ga pitao, čemu se radi, da to stvarno što kaže tvoja čerka, on kaže ja nemam pojma. On je bio u drugoj sobi. On kaže da ja nemam pojma u vezi toga. Znači, onda ima pojma, on bi rekao. Da. Znači, čovjek nema pojma. Da, čekaj se, Valentina, čije je to dete? To dete, ja znam da je moj suprug, dete Džemajlo. Ne može da imaš ti dete sa nekim kad neko pokuša s tobom da spava. Pričam najiskrenije više. Jel da je tako, sad skoro smo se posvađali, istjerao me. I policiji sam rekla, istjerao me. Da. I nisam otišla, samo da mu to dokažem. Samo mu kažem da lepo... A što te istero? Zbog toga? Istero me, eto zbog toga, tako se kačimo, ne može da me vidi. I tako tu je bili batine, tu je bila svađa, ali ja nisam htjela da idem. I vodio me kod moje majke i kaže moje majke, ja sam je tu, ona za mene više nije. I ja mu lepo kažem, šta je, ali tebi prečem, rekao, mojih, a ti slušaš njih, da li mene? Šta imaš, imaš sa mnom. Neću da gostim, jer ja znam zašto neću da gostim. Ali nemoj to nasilje, molim vas, bez tog nasilja. Jer ja imam 4 djece prvog braka, ja sam sve dala za njega, dok nisam imala djecu. Da mu ne smeta, je mene prihvatio sa 4 djece. Da. Da mu ne smeta, nisam htjela da smeta njemu moje djece, da sam sama sa njime, da se provodim sa njime. Ja se dalje ne želim od njega, to je moja sposobnost, da li ja mogu da ga tripim, da li ne. Da li mi se bijemo, da li se mi posvađamo, ali ja znam da to djete je njegovo. Najsigurno milom postu. Ali bit ću upravo kad bude uzeli rezultati. E onda, tu će da on, znaš šta, ja znam da će on ponovo svoje povjerenje što je imao pre 10 godina na mene, da će da istekne, ali posle ja na njega neću. Posle on neće smeti da pogleda svoju djecu. I ovi dvoje što mu će da. Ja samo mi je jedna velika bruka, ja svi znaju, i moj, svako mi je rekao da ga ostavim i da se vratim ili da se udam negdje drugo. To su ti rekli da se razvedeš od njega? Ba zato što ko stariji od mene, on kao ima tu blizu njegova bivša žena što živi. Inače ja se družim sa njome, popijemo kafu, nemam nikakav interes sa ženom da jednom drugom pomognemo kad imamo. Meni ona ne smetala, ona mu je bila prva. Ja ne gledam. Ali ja sam čula pored sad ove priče. Došao je čovjek, tebi rekao, tvoja žena došla kod mene, rekla mi da nosi moje dete. Ti nju pitaš, ona kaže on je pokušao da me siluje, tu odnosa nije ni bilo. Koliko sam ja shvatila, on je samo pokušao. Pokušao, ali glupo mi sad ja da pričam, neka priča Džem. I sad... Bilo je odnos. Sad je bilo? Bilo je. Mislim, nije ništa uradio na mene da ja mogu da zatrudim. Da. Nije mene potkušao, znači, kako da ti to objavim. Dobro, ajde. Ono što priča. Da. Ono što priča, kaže da je bilo. Ali čekaj sad. Ja znam, čula sam da sad postoji neka žena druga tvoja. Ta žena moja druga, ona je, stanuje tu pored mene, gdje stanuje mi. Je li to prva žena ili sadašnja ili koja? Prva žena, ali sadašnja je ona. Sad pričamo o dve žene, paralelno, dve paralelne porodice i dva paralelna života. Šta je to? Kako to? Mislim, ja sam to sretala i u nekom krugu nekih mojih prijatelja, ali... Ja imam dvoje djece sa tom ženom. Dobro. Jedna mi je čerka od 12 godina koja je teško bolesna. Ona ne vidi, ne priča, ne hoda, ima epinapa, centralno paralizovana. Sina imamo 9 godina koji ide u školu normalno. Tako da, ta žena mi je bila prva na odnosu nje. I posle smo se ja i ona upoznali, tako da sam je ja oženio.
I sad imam troje čerkice i sine svoje. Ali, u Kostolac, ona živi na jedan ulaz drugi, a mi smo živjeli na drugi ulaz. Tako da je to blizu bilo. Oni kad su se, kad je ona prva žena čula da se ja oženio s njome, onda ko ona nije htjela da pravi problem, znači pričala mi je, to mene zanima, kaže šta ćeš da uradiš, ali kaže, evo i sad, dom danas, oni se slažu, piju kafu zajedno. Pa dobro, znači... ali ti lepo priča i izjasno, šta tebe briga s kim imam pijem kafu? Sa moje drugarice nemaš ništa, mene je ona drugarica. Da. Hoću da ti kažem da lepo priči da sa njome nemaš ništa. Da, da, sa njome da ja nemam ništa. Da sa mnom živiš, znači nema nikakav odnos, ne ide da stava ništa oko njome. Dete eto. Dolazi njeno... Samo o deci. Da, o deci, da. Ali idem ja normalno da vidim decu, da ovo, to idem. Dolazite njegov mali kod mene. Znači, družu se... Znači, to mu je bivša žena, nije da. Mu da živi s dve... Ne, ja sam ne, shvatila ne. Da su tu obe žene... Ne. Ja se sećam kada smo razgovarali telefonom, da nije bilo da je to bivša žena, nego da su to žena i dalje s njom, sve super, da je to žena, isto se viđate s tom ženom, sve super, ne, ti, tvoja žena. Viđamo se tu, ali nemam nikakve odnose s njom. A emotivno odavde iz srca? Ne. Jel to istina što kaže sad? Pa ja bih ti rekla da jeste. Ali sa smeškom. Ne bih žela o tome da pričam, ali kažem... Ali zanima me sad. Ne znam, ja ne vidim ga da ide. On kad je kod mene, ja sam strašno ljubavna, pravo ti kažem. Ona mene pušta ja njega pratim i uveće kad ide. Jedino neki put ako se toga nalazi, ne znam. Kad ja nisam kući, ali inače kad sam ja kući, on dolazi kući, kod mene jede, samo spava. Znači zajedno ustajemo, zajedno popijemo kafu. Da. Ako imam viška, uvek dajem i njoj. Nemam nikakvi problemi. Par puta bila kod mene, brat mi je bio tu, nema što da pravim problem, ja se družim sa njom, kod drugarica. Da. Ja nju ne vidim ništa da ima sa njima i nisam ljubomorna na njima. Da. Osjetila bi ti to kao žena. Osim jedan put, dva put išao da vidi dete i onda k mene pozvao, išli smo zajedno, smo sjeli na jednom 5 minuta, tako da kad vidi dete, znači drugo ne. Dobro, ja sam malo drugačije shvatila kad smo mi razgovarali telefonom. Gospođa Nataša, molim. Mi smo mnogo dobri, mi ja i on. Mi, i kad nema neko, ajde da pređem na drugu stvar, i kad nema neko od komšije, mi to pomože. Ma ali, ne pričam ja o tome kakvi ste vi ljudi, bre. Nama to vama, bre, manušnjači, da ne ode od ova tačnom filma, će nam to vama do... Šta li je sad rekla prevod? Pa kaže, nemoj da pričaš u vezi toga, kaže, što mi pomožemo ljudi, znaš, nego daj da pređem na ovo. Jesi to rekla, sigurno? Smeje se. Ja znam Saso Mangi i tako par nekih reči i ovo iz pesama da prevedem i to je to. Ne znam da pričam, to mi gre od... Da ti kažem realno, ja želim da imam više problema, imam mojih dosta. Gledam da režim ovo što se tiče deteta i njega, zbog tog brisa, inače me drugo ništa ne zanima u životu. I ne bih žela da ja sad dajem neku priču u javnosti njegovog života što se tiče, to moje nije. I da pravim se pusti više problema. Jel su moji iznemirani zbog toga? Pa to je pametna odluka. Da ti kažem, pa jeste, to je, ne, to je jako mudra odluka. Meni je bitno da on meni ponovo stekne svoje poverenje u mene. Ja jesam kriva što mu nisam rekla odmah, ali ja nisam smjela, on sa tim čovekom je non stop šetao i sa mog brata. Pošto mi brat tamo imao neki problem u Beogradu, pa pobegu bio kod njih. I tako da moja majka mene lepo savjetila da mu ja ne kažem i zato to ja ispaštam. Ali krivo mi je što je ispalo tako. A sad mi je još milo, počela sam u svemu muku da se smijem pored deteta što je bolesno. Kad sam čula da dolazite, samo mi je bilo iznemirano da ga iznemiramo u bolnicu. Volim da gledam, volim da znam što je njegovo, da on može još bolje da ga prihvati, da zna što je njegovo i da okrene pažnju malo bolje na njegovo. Gospođa Nataša, molim. Kako se rodilo to dete? Kako? Ja ga još nisam poljubio. Mislim ga još u bolnicu, uzo u naručje. Pa što? Zato što mi je psihija. Ja uvijek računam sada to je, kako sam čuo tu priču, da nije to moje dete. I zato ne dozvoljava mi, recimo, karakter. On plače kući, a ja ga ne uzmem. Ne. A ja i on smo samo sami. Pa nemojte to da radite. Slušaj, nešto me... Grize savjet. Grize me savjet, jer da nisam čuo to,
da mi je on to rekao. Ma ja dobro, ne bi vas ni vas pozvao, beba. A čuvam ga, pazi, kupujem mu pravim našom. Ma dobro, pa ja bi uzela da plače čije god dete tu, pa, a ja sama s njim. Ne da mi, ne da mi... Zato što seče ga, ja se na to, udari ga neka nervoza, imam ja osjećaj prema sebi. Vidim. Uzao sam ga ja jedno, dva, tri puta, ali uđe mi u glavu ono što, što sam čuo i pustim. Ma dobro, pa sad vidjet ćemo čije dete, ali moj dete kad plače mora da se uzme i da se nuna, dok ne prestane da plače. Ovo zbog čega smo došli da sad ja to obavim. Ne može da se dete ostavi da plače, onda mu se luči kortizol, to je hormon stresa, i onda će dete da bude svašta, ne daj Bože, daleko bilo. Ne sme da se ostavlja dete da plače. U svakom slučaju, zadatak ekipe DNK je da utvrdi očinstvo i to je bilo najvažnije. Uz diskreciju, bris je uzet od deteta po izlasku iz bolnice. Ubrzo su se uzorci našli u Centru za genetiku i proces se nastavio. Rezultati su uvek bili precizni kada je bukalni bris u pitanju. Međutim, kao što mogu da utvrde očinstvo, tako mogu i da ga ospore. Voditeljka se uputila ka drugoj ženi sa kojom je Džemajl nekada živeo ili možda još uvijek živi. Imala je utisak da su neke stvari ostale nejasne. Gde sam došla, kud sam pošla, to ne znam. Ćao, Kerić, abav, abav. Dobro, nije sad pitbull, ali otkud znam. Znaš, možda čuva kuću. Ima ih dosta tamo. Evo vidiš, ja sam rekla nije pitbull, kad gled, malo je fucnut. Snimala sam ja jednom jedan film i scenografi napravili sve ovako da budu. Dobro, sad, šta sad radim? Gde živi ona? Da, to želim. Da, on je rekao sad vaš, sad on kaže vaš muž. Da, da, dobro. Bil, da. Pa vam to bivši muž je šta? Da, da, da. Jeste. A sad, u kakvim ste sad odnosima? Pa dobro. Dobro se slažete? Da. A jel se viđate i to sve? Da. A kakvi ste sa njegovom ovom sadašnjom ženom? Pa, na distanci je dobro. Na distanci? Da, dobro. Ona kaže da se družite sve lepo. Pa, družimo se na distanci, kažem te, evo deca njegova sve kod mene. Da. Majka nije tu i Džema nije tu. Da, pa ne, ja sam se vidjela s njima. Da, aha. I on kaže tamo, da. Da ste se dogovorili da mi dođemo. Da. Šta kažu oni, vaš muž, Džema, vaš muž, kad on ima drugu ženu? Pa dobro, oni svi znaju da je moj muž, ja nisam udata, ja još podržavam moga muža. Nije koga? Bi... Pa Džema. Šta on vaš muž i od Valentine? Da, od Valentine. Drži on dvoje žene. Drži dve žene? Da. Kako? Tako lepo. Kao arapski ovi, ma, šejk? Da, ovaj, sultan, ova serija. Sultan? Da. Ponko sultan? Da. Pa koja ste vi, sultanija? A, ja sam prva, glavna. A, druga. Pa, a, on ima prvi i drugu, hajde. Ko, vi ste prva, glavna a, sultanija? A, da, ova Valentina druga. I, ali on postiže to sve, da ima dve žene i to? Ko, kako stigne? Pa, ali on stigne? Ili vi kako stignete? Ne, Džema kako stigne. A vi? On je glavni. On je glavni. Da. Pa dobro, sultan je glavni, ali pa sultan nije tu, ja sam gledala tu seriju. Pa, ova ovoj zabode, podmetne joj nogu da... Pa sultan dok ne kaže nešto, ne može sultana ništa da uradi. Pa jeste vi poslušna sultanija? Pa jesam. Sultana, što vi kažete? Pa jesam. A Valentina? Valentina živi u drugom stanu, kad dođe, dođe, sedimo, pijemo kafu i tako to. A šta radi u svoju kuću, šta ne, to mene ne zanima. A šta vi radite u vašu kuću s njim? Ja sedim u moju kuću sa mojim. A on kad dođe? Evo imam još jednu ćerkicu, veliku unuku, još jednu malu i tako. Ali ja pitam kad on dođe? Kad dođe sedimo, popričamo, pijemo kafu i sve to. Da. Sve to lepo. Gleda svoju decu, ide, to je to. Kad dobacuju ovde svašta publika? Ne, to mi je od Zelvesi. Ti vidiš da slimaju. Taj mi je od Zelvesi. I od zave? Tamo, da. Da. Ona mi drugi. I on pita jel radite noću svašta? Šta? Pita on jel noću svašta radite s njim? Ne, s Džem, pitao, Džemailom? Ne pitao ništa. Ma kako ne pita, sad obacuje? A to, pusti. Zevzečice? Tako voli da se zezaju. Da. A čekajte da vas pitam, jeste vi ljubomorni na Valentinu? Nisam. A ona na vas? Jeste. Što? Ne znam.
To svako ima svoje. Svako ja svoje. Da sam bila ljubomorna, ne bi se ni oženio možda. Da. Zabranili biste mu. Pa normalno. Da. Znači to funkcioniše tako, jedan muž, dve žene. Malo su vam veće te patike. Pa tako, pa u dvorište nisam išao u grad. Nemoj da mi snimaš noge. Nema veze, pa vidite moje pocepane sve. Zato što radim na terenu. Pogledajte. Što mi snimaš noge. Sve ofucane. Pa patike moje nisu iste da mi snima noge. Ma dobro, nema veze. Ma, ajde bre. Znači tako to funkcioniše u ovoj mehali, što se kaže. Da. Ova priča predugo traje. Nadam se da ćemo je danas završiti. Dobar dan. Jeste stigli? Kako ste? Evo, dobro. Aj, smestite se na ove panjiće. Ovde je mirno, tiho. Evo, možeš tu. Eto ti, džemu, tu. Mislila sam da je okej da ovde porazgovaram. Jer ja više ne znam gde vi živite. Pa, evo, momentalno sad smo... Tražimo neki stan, pošto smo bili u Kostolac i sad tražimo drugi, smestit ćemo se za par dana. Šta se dešava, Valentina? Šta je u tim kesama? No ništa, moja jaknica i voda. A, pa ja rekao, bukljaš neke stvari. Sad dok smo se čuli, ova epizoda ko saga neka, čoveč. Nije, to je moja Ajde jaknica. Ajde ovde dođite, snimamo ovde, beba je ovde, šta je s bebom? Pa ništa, beba je bila 2 nedelje u bolnicu. A šta se dešava? Gde vas dvoje? Jeste vas dvoje zajedno? Ja znam da si ti bio kod bivše žene, druge, momentalno, kako je već? Momentalno je ona kod mame sad u Beogradu. Dobro. Sa decom, tako da sam ja našao neki stan i sad treba sutra da izađu ljudi iz tog stana, tako da ćemo mi da se uselimo posle. Vas dvoje zajedno? Da. A šta na to kaže druga žena? Nema veze ona sa tim. Ništa? Ne. Ovo vreme, od kad smo mi bili prvi put i razgovarali s vama, šta se između vas dvoje izdešava? Kakav je bio vaš odnos za ovo vreme? Pa nije bilo loše, mi smo od toga, ja u stvari sam morala da prećutim, ja znam imam neka pravila. Kakva pravila? Pa zato što ja znam idem na sigurno i znam da nisam tu grešku napravila, koju on sumlja. Hoću da ti kažem da... Koliko si ti sigurna u to? Pa, da ti kažem, ja sam sigurna 1000000%, ne 100%, ali 1000000%. I ja njega to verujem i znam kako bi meni značilo, kako je meni isto značilo, kad sam saznala neke stvari, nije bitno. Šta si saznala, mene zanima? Pa kad sam saznala da ima decu, ja nisam znala da on ima decu. Kad sam saznala to, nije meni bilo sve jedno, dok sam ja pretrpila, možda sam dobila neki bol. Ja njega verujem. Njemu veruješ? Da, verujem šta znači taj bol. I meni kad bi neko nešto tako pričao, ja bi se tako možda ponašala, možda još gore. Nije njemu sve jedno. A šta ako su neki drugi rezultati u koverti? Pa ja sam sigurna da, kako ti kažem, da nisam pogrešila. Da je to njegovo dete. A ono što si mi pričala prvi put kad smo bili ovde? Pa ja i dalje stojim iza te priče. Znači ja znam da je to njegovo dete, da ja nisam pogrešila s drugim. Jer potkušaj i napraviti dete mnogo treba. Jer ja imam osmoro njih, nije mi prvo. Da. Niti drugo, znači osmo dete to po redu. Sve su živi, zdravi. Kako je biti majka osmoro deca? Pa mnogo je teško. Kad bi neko bio u moju kožu, mnogo je teško, ali ja to sve držim i čutim u sebi. Još uvek se držim malo. Dokle mogu, kad ne mogu, ne mogu. Čemu, šta ti misliš, šta je u koverti? Pa ne znam. Ali intuicija, šta ti govori? Pa po njenoj priči, ja mislim da je pozitivno. Po njenoj priči. Jer joj veruješ? Pa ovako, da je, na primjer, ona pogrešila u tim stvarima, ne bi se ona pojavila, razumete, da dođe i da insistira da vidi to da se reši što pre. Ja i nisam htjela niko da zna. Tu joj verujem sad, ali kako da ti kažem jedno, 60-70%. Ipak taj crv sumnje i dalje radi. Pa ipak to, da. Šta će se desiti?
Ako u koverti nisu ti pozitivni rezultati? Ja sam rekao, ako su pozitivni, znači bit će sve okej. Okay. Šta podrazumevaš pod tim sve okej? Okay? Živit ćemo dalje, normalno, kao porodice. Biće i tad bolje malo da se živi. Ali ako su... Ne, onda... Ne bi mi, kako da vam kažem, ne bi mi bilo dobro da živim s njom, ako su me pozvali. Ne bi se osjećao lagodno? Da. Valentina, da postoji neka varijanta i mogućnost da to nije njegovo dete i da su koverti negativni rezultati. Koji je tvoj dalji plan? Reka sam mu, ako bude li da ne ispadne da je njegovo dete, neka me ubije, ja sam i zato sama došla. Ti ne moraš uopšte da brineš da će on tebe da ubije, jer ja mogu da ti kažem da to jeste njegov sin. Nastala je tišina. Niko nije mogao da progovori. Sada sam joj rekla da ja znam rezultate i da to jeste tvoj sin. Sad ću ti dati koverat da to sami pročitaš. Okrenut ćeš drugu stranu i naglas. Piše mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da je osoba čije je uzorak obeležen sa Džemail Mamudovski jeste biološki otac osobe čije je uzorak obeležen sa... A sad jel mi veriš? Nego samo smo se mučili malo više i nisi im mogao da obratiš pažnju malo više pred tvom detetu. Ništa više. E sad sve što si izgubio prema njemu tu nadu. Da ti kažem sad ispred svima to. Trebaš više sad da obratiš pažnju nego što potkušao si, ali nisi mogao, nije ti dalo to tvoje mišljenje. Hvala vam. Kako se osjećaš? Pa ježim se. Evo počeo sam da trzam. Jel se kaješ možda zbog nečega? Pa jeste. On jeste se kaja, ali ovo je bolje što tako ispao. Zbog čega to misliš? Bolje, zato što ono poverenje što izgubio ovi 3-4 mjeseca i 5 mjeseca, 6 mjeseci kako je ovo čuo, on je sad to izvratio, ja to znam. Sveće da ima veći ljubav prema meni, veći ljubav prema moji deci. Jesmo bili matetirani oba dvoje. I mučena sam ko stoka zbog toga. Kako mučena ko stoka? Neki put ja razmišljam puno, hoću da mu dokažem, ali ne mogu izbjegavati. On kad priča u vama, kad priča u vezi rezultati, ja se sklonim i samo čekam. I uvijek čekam moju nadu, jer znam da nisam grešila. Jer ja sam rekla, jeste on, ipak prema meni je stari 20 godina. Ali pogrešila sam jedan put. To što sam krila, to što mi se desilo. Dobro, nećemo o tome. I nikada više. To je sve za 10 godine. Kako sam se uzela sa njima, ja ne znam nešto da sam grešila. Ili mnogo stvari on mene nešto učio. Čemu, a šta si ti grešio u tom tvom ubeđenju dok si verovao da to nije tvoj sin? Ja sam rekao, druga je kad ti kaže čovjek. Znači, u to sam mislio stvarno. I imao sam, kako da ti kažem, nisam tačno sve 100% verovao u to. Ali, posle neizvesno vreme vidim da ona insistira da to uradimo, da... Znači, ja nju nisam otetirao, samo sam rekao, čekamo. I sada kada je taj papir u tvojim rukama, koji je plan? Plan je da budemo isto zajedno. Hoćeš dati puno ljubavi detetu? Da. Obećavaš? Obećavam. E, onda mogu da vas ostavim sad u miru i da odem. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Nema na čemu. Ajde, sve najbolje, ostati u zdravlju i da lepo se brzo i udobno smestite u novi stan. Hvala. Sve najbolje. Brinite o deci, doviđenja. Doviđenja. Hvala. Hvala.
neki ljudi bez istine ne mogu da nastave svoje živote. Meni je važno da znam da li je to moje dete. Ja mislim da je to ispravno i zato smo mi ovde. Nešto se neobično dešavalo. Otkud to da dođemo ovde u bolnicu? Taj čovjek je došao kod mene i rekao mi je da je moja supruga Valentina da nosi njegovo dete. No i znam da nisam tu grešku napravila. Dete su zbog zdravstvenog stanja hitno prebacili u Tiršovu u Beograd. Gospođa Nataša, molim. Mi smo mnogo dobri. Ni ja i on. Ti si otkrati čovek. Ta žena moja druga, ona je stanuje tu pored mene. Pa on vaš muž je od Valentine? Da, od Valentine. Drži on dvoje žene. Drži dve žene? Da. Kako? Tako lepo. Ja sam iskreno u duši. Ja imam 5 minuta, ali iskreno sam u duši. Pa on stigne? Ili vi kako stignete? Ne, Džema kako stigne. A vi? On je gamnik. Ova priča predugo traje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključio je se da je osoba čije je uzorak obeležen sa Džemail Mamudovski jeste biološki otac osobe čije je uzorak obeležen sa... A sad jel mi veruješ? Ponovo je porodica na okupu sa svom decom. Prijatno. Gledali ste dokumentarnu emisiju DNK. A nisu me ni zvali. Dobro je sad. Sigurno mogu možda kad smo bili dole pred svojom vidjeti što će biti. Oni nosili se ona mala kola deca. I kad smo išli u parkić. Prebavno. I od celo vreme smo stojili tu nije bilo nijedna kola. Bila sam gore, donela sam u pampers kad ste stigali. I krem. I tu mi je rekao, kaže, uradimo ovde, doručkujemo, uradimo trenutku, kaže, pa će da krem. Ne, je rekao mi oko 11, ovo je 12, znači da me zove, da mi kaže da idete za Beograd, da možete im dobro bespišnice. Nisu znali gde je dete. Ono što je bilo važno je da su sva odobrenja za uzimanje brisa imali. Ali najvažnije od svega je bilo zdravlje deteta. Su vam rekli da će on možda i nas ostaviti? Da, rekli su. Pa nismo znali kad? Dete su zbog zdravstvenog stanja hitno prebacili u Tiršovu u Beograd. Nisu imali vremena ni da obaveste roditelje. Valentina je bila očajna i isto tako ljuta na supruga koji je sumnjao da je dete njegovo. Ti otkrati čovek. Rekao sam imaš pretjerano vrenik. A što se plaća Valentina? Znači što nije znao. To nešto je znao sad. Tebe ne zanima njegovo zdravlje, tebe zanima ovo čerkusko da mi je tvoje dete. Toliko bi dobro. Nakon nekoliko sati, ekipa DNK je nastavila snimanje. Sad smo došli i seli u ovaj lepi park, da na miru i u tišini pričamo dalje priču. Malog su odveli u Tiršovu jer tako je moralo da bude. To će da bude sve u redu. A sad, da vidim, nije mi bilo baš najjasnije. Ona je bila kod neke familije, da tako kažem. I nju je tu napao neki dalji rođak. Je li tako? Nije to rođak, to je prijatelj. Prijatelj. Da. I ti, pošto tada nisi bio tu, sumnjaš da to dete je ne, od tog čoveka? Ja sam rekao malo pre. On je došao meni lično, rekao, kući. Da nemoj on, da ti drugi kaže. Da, rekao mi je bolje, kaže, da ti ja kažem, nego da čuješ od drugog. Ja sam, kaže, došla je tvoja žena, kod mene, bila je nedelju dana, kao da je bila sa njime, pa opet drugi put još nedelju dana,
I kaže, kao da je bio kod njih tamo, kod njene mame i... Majka me nije htjela dati. Tata da, ali majka ne. Jesam napustila Srbiju zbog toga, išla sam za Crnu Goru. Znači nisam htjela da čujem zbog toga. On se mene nikad i nije sviđao. Taj? Mu taj mladost, taj. To je jedan šuntav. Sjeli smo i više meni se dremalo, držim dete, znači dojno. I kad meni otac kaže, pa ide mala, kaže, kod dete, tamo postaje dete, kaže, legne malo, pa ćemo da idemo kući. I ja otišli, pustim im dvoje popiju. I da li je bilo pola, pet, da li četiri nešto, počeo da svane. I ja sam dremala tako u fotelji i pustim dete tako pored deca od mog brata. Zaspio. I on ušao unutra i krenuo na mene da me poljubi i ja sam ga gurnula. I samo sam mu rekla kako mu nije sramota. I sad kako mu nije sramota da to, on potkuša mene da kvari brak, ali ne može da uspe. I ide na sve samo da zna istinu on. Inače što drugi priče posto mene uopšte ne zanima. I potkuša da me poljubi, ja sam mu rekla kako ti nije sramota. Da ti mene poljubiš, da hoćeš nešto sa mnom da imaš, a imaš toliko unučelji da to misliš. Priča je bila konfuzna i nije bilo prijatno da se vodi jedan takav razgovor u krugu bolnice. Voditeljka je imala predlog. Predložila bih da sad prekinemo na trenutak ovdje priču i da odemo kod malog da mu uzmemo bris, jer on ipak možda ode i za Beograd i vidim da je tu jako ozbiljna situacija, pa da mi to obavimo, ono zbog čega smo došli, pa da priču nastavimo kasnije. Može? Nema problem. Aj, hoćete vi da idete samo sa mnom? Vi da nas čekate ili ćete vi s nama? Ne, mora biti. Ajde. Vi me vodite, znate gdje je to. Znamo gdje. Imali su odobrenje da od deteta uzmu bris, tako da su se i uputili ka dečijem odjelenju. Dobar dan. Nešto se neobično dešavalo. Strpljivo su čekali da im se neko obrati. Tražila sprej od mene za jezik. Samo trenutno pozajnače. A rekla mi je možda čekaš da budu u redu i izađe na 3 dana kući. Nikela, ne bi nam je pritisno bol. Ti su dobro. A rekla mi postoji mogućnost da sad mora da imaš jedan ultrazvuk. Glava pa da izađe kući dok mu sredi zdravstvo na pežicu. I uzela mi broj telefona. On ne može bez vas da ide. Pa se treba, pa imali su... I treba te stvari da mu sredi. Dobre, sad. Kuda je to ulovija? Gospodina direktora i oni nam dali odobrenje da možete gore da uzmete blic od njega. Evo, to je to odobrenje. Znači, a kako ste uspjeli to da dobijete? Tako što sam ja bivši donator bolnice, bio prejedno 7-8 godina. Stvarno? Možda i više. Pa svakam čast, a kako ste to donirali? Šta pa donirao sam neke ortopedska kolica, pidžame i tako. Pa ovaj vaš suprug je neki humanitarni radnik. Jeste. Jel dobar ovako inače? Ma dobar je on sve. Pa što je on da nas zvao? Pa zvao zato što je tako ispala ta priča. Kako ispala? Ja želim on što je vas zvao, samo malo sam se iznemiravala što je mali boli sam ništa više. Mene boli to zato što on to dete ne može da poštuje i ne može da se opusti sa to dete, ja sam njega osjetila. Sam toliko osjetljiva da ja više plaćam nego svega. Jer sve misli da to nije njegovo. Pa ali to njegovo čije je? E sad, ja znam da je od mog čovjeka normalno, jel, potkušati i imati odnose, napraviti dete treba dosta. Ja sam inače majka od 8 djece. I pa treba dugo vremena da napraviš dete sa nekim. Da. Ali pošto on je čuo tu priču, pošto... A koju priču? Čekajte, ništa ne razumem. Izvinite, sad sam vas prekinula. Vas da pitam. Ja sad ne mogu ovo da povežem. Zašto, zbog čega, šta vi sumnjate i zašto ste vi nazvali? Evo ovako. Ja sam bio kod sestre u Kosovsku Kamenicu. Dobro. Bio sam goste, pošto nisam išao 3-4 godine,
išao sam kod sestre i bio sam tamo jedno 50 dana. 50 dana bilo, da. I ovaj, kad sam se ja vratio, ona je bila sa svojim ocem kod prijatelja tamo u Kostolac. I desilo se to posle neizvesno vreme. Koje to se desilo? Evo sad ću da vam objasnim. Da, dobro, dobro. Ovi, ja, posle jedno godinu dana, ja sedim kući, došao taj njen od brata Šurak i kaže, kao traži mog Šurak. I on meni priča, Džemajele, znaš šta, kaže, ja moram da ti kažem nešto. Bolje od mene da čuješ, nego, kaže, od drugog. Ja sad ne znam o čemu se radi. On mi kaže, znaš šta, tvoja žena je bila kod mene, dok si ti bio, kaže, tamo, bila je kod mene, sama. Ja sam, kaže, spavao s njome, nedelju dana. Posle, kaže, bila je još nedelju dana, ali, kaže, tako da sam ja s njome u kontaktu. Ja sad ne mogu da verujem. Ja zovem nju i ona meni kaže, nije to tačno, tako. Kaže da je ona bila sa njenim ocem kod njega da vidi brata, pošto njen brat je bio zajedno se stanovao tamo u Kostolac. I on kaže, napio se, ušao mi u sobu, kaže, i teo da me siluje. Znači, pod kušo, uspe da me udari, nema šta, normalno treba se priča. Ja sam, kad je on došao, sam imala, za to može da mi veruje, zato što imam odmah. A pre toga, pre 15 godine, oni su mene hteli da prose da ja budem tu. Oca je, kao kobajagi, ona je rekla da je nosim njegovo dete. I kad mi on to rekao, onda sam ja nju zvao, ona nije bila tu kod mame, je bila tamo u Beogradu, i ona mi tad ispriča da to nije tačno i da on je nju silovao. E sad, o čemu se radi? Da li on laž ili ona laž? To nemam pojma. Ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam čuo tu priču, da on je rekao, kobajagi, ona je njemu rekao da nosi njegovo dete, onda sam ja preduzeo mere i zvao sam vas da se utvrdi, da vidimo to čije je to dete. A kad je vama on to rekao? Pa, to je rekao meni pre da se porodio. Jedno 2 meseca. Znači pre jedno pola godine? Pa ima to. Nema pola, ali ima jedno 5-6, pa toliko. I ima toliko. Pola godine. Da. I 2 godine što se to desilo, sad možda zamišljaš koliko sam ja nosila nije, to dete. Nije, dve godine. Pa ti si to Georgina. Pre godinu dana je to bilo. Posle ona nije tela... Pre godinu dana, ja sam sa svojom sestrom pričala. Posle ona nije tela to da mi kaže, krila je od mene. Dobro. Već kad se to desilo, što ona nije otišla odmah u policiju da to prijavi. Pa zašto? Zato što me tvoj tast nije dao. Nego ne me je udarao, znaš ga kakav je. Zašto je krila? Ja sam samo izašla iz te sobe, uzela sam moje dete, izašla sam u dvorište, počela sam da ga lamim i da plaću. Koji sada? I komšije da me ne vedu, ja sam poslala čerku od brata da zove otcu tu sobu gde su oni bili. On izašao i otišao na tu sobu i da mi otac bio. Počeo bio da drema matori kako bio pijak. I momentalno izašao moj otac bos na čarape za mnom, vuče me za kosu. I ja rekao, ti si mene ovde doveo kod tvojih prijatelja da me napada i da je to tvoj lični dogovor. Ja se teko napiče dogovorio i sa njime da me uda. I on je dok je bio u zatvoru, opet je... mene potkušao da prode za pare. Ja ono čisto kažem, neka vidi ko hod hoće, meni je preča moja porodica. Preča moj brak i moja deca. Ja sam iskreno u duši. Ja jesnije imam 5 minuta, ali iskreno sam u duši. Nisam ga prevarila kad sam trebala, dok je bio po zatvorima, dok je... čula sam dosta njegove priče, ne bih htjela u tome da pričam, gde god ti krenula sad da ideš. Da. Znači, čula sam tu priču, živjeli smo, jeli smo, pili smo, znači sve okej bio. Aha, ti misliš da je otac po dogovoru tebe doveo kod tih prijatelja? Ne, ne, ne po dogovoru, nego ja sam mislila da je dogovor njegov, pošto je tako. Jer on je bio, samo trenutak, on je kao ono što kaže, on je bio pijan, nije čovjek vidio ništa. Da. Ja kad sam ga pitao, čemu se radi, da to stvarno što kaže tvoja čerka, on kaže ja nemam pojma. On je bio u drugoj sobi. On kaže da ja nemam pojma u vezi toga. Znači, onda ima pojma, on bi rekao. Da. Znači, čovjek nema pojma. Da, čekaj se, Valentina, čije je to dete? To dete, ja znam da je moj suprug, da je Džemajlo.
Ne može da imaš ti dete sa nekim kad neko pokuša s tobom da spava. Pričam najiskrenije više. Jel da je tako? Sad skoro smo se posvađali. Neki ljudi bez istine ne mogu da nastave svoje živote. Ja mislim da je to ispravno i zato smo mi ovde. Meni je važno da znam da li je to moje dete. I da ga lepo čuvam, da ga vaspitam, da ga hranim, da ga... Kao svaki otac ko voli svoje dete. Hoću samo da znam istinu. Ovog čoveka već dugo muči jedna sumnja. Njegova žena Valentina nekoliko godina čuvala je tajnu da je jedan mladić pokušao da je obljubi. Taj čovjek je došao kod mene i rekao mi je da je moja supruga Valentina, kad je bio tamo kod njih u Borči, rekla mu je da nosi njegovo dete. I sad me tu mi nije jasno. Kako može da bude to tako? Da li je on to rekao namerno, koliko da se ja rastvorim sa njom, ili je istina rekao, nemam pojma. I radi toga ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam ja čuo tu priču, ja sam joj rekao, Valentina, reci mi o čemu se radi, reci mi istinu, ja ću da ti oprostim. Reci mi istinu. Ako je njegovo dete, ja sa tim ne mogu da živim. Ne. Znači, nemam poverenje u nju kako sam čuo to. Ali, ako bude moje dete, znači nije problem. Živjet ćemo isto zajedno kao što smo živjeli do sad. Ako bude slučajno njegovo dete, ona sa mnom da živi ne može. Ja sam 20 godina stariji od nje. Znači, ja sam je prihvatio sa 4 dece njeni. Ja da nisam je volio, ja ne bi je prihvatio. Ali ovo što se desilo ovako, da li je to istina sad ili nije? Nemam pojma. To će kraj da kaže. Emisija DNK. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Džema. Nataša. Otkud to da dođemo ovde u bolnicu? Zato što je ovaj mali naš, evo, juče se razboleo. Ne znam od čega, valjda, verovatno ima epinapade. A ovaj treba danas da vode za Beograd. Tako da smo ujutro došli tu i ostali tako ovde, da vidimo o čemu se radi. I čekali smo vas. Mi smo se bili dogovorili da dođemo kod vas kući. Jeste, ali evo vidiš, radi tog maloga smo došli ovde, da ne bi bili tu, da ne bi oni odveli dete bez nas u Beogradu. Oni su rekli da će da ga odvede u kod vas. Pa jesu im sve u redu? Pa nije. Ne znam, vidjet ćemo sad, treba da ga odnesu tamo na to snimanje rezonansa. Magnetna rezonanca. Magnetna rezonanca. I sad radi toga smo se tu našli, da ne bi se vratili sad kući i opet ovamo. A hoće nama dozvoliti da uđemo u bolnicu? Da, ja sam dobio odobrenje od...